O, dede Marko. Pa gde se možete nađemo, gde se sakrio? Dobar dan. Zdravo živo. Zdravo Arno. Ti si dede Borko, ja sam Neša. Zdravo Nešo, ja sam dede Borko, ti si Neša. Koliko ovce imaš? Umoriš da te nađem? Ure! Ozbiljno. Pa? Dobro si stigo peške. Dobro si s peške stigo. Pa, jedan, dva. Ti treba tu da napraviš neko gondolu. Pa ima sam kobilu tamo. Da, more kobilu opasno. Ooo, kako ja... Pa ja ću da nije s peške. Što si ju, a? Koliko imaš godina? Imam, jebem je koliko, ne? Jebem li ga pa. Imam 75. Ja. Starac. Gde, man? U 44. godinu, pa ti računaj, ti si pismen čovjek. Pa čekaj. Baba postara od tebe? Postara, ova, pa baba ja... Pa kude je ono gdje postaru? Pa ja i tražim. U Sinju glavu? Da, da. Tu preko vrda. Pa da u blizu, Sinje glava. Koje si godište? 44. preko ti. 4 godine si postar od mene. Uj, baka, ti si mlad. Da, da, i ja sam se bral. Pa ovo ti je preko. Kaži mi, koliko imaš ovce? 25. 25? Da. I koze? I koze tri, vej, vej, vej. Jedna, dve, tri. Zlatne. Šta mleko, šta radiš? Mleko, sir, kačka, vanj? Sir, sir, sir. Sir? Sir. Sarski sir. Baba sir i ja, moj zajmi. A daj da si kupim, pošto. A može kupim. Mlad imaš li? Ima i mlad. Mlad? Da. E, će mi spremiš na tvoju odgovor. Evo ti ja spremam, baba je tamo. E, baba, ona li je marketing? Ona je šef. Ona je šef? Za proizvodnju, ona, ja mu zemam. Ti rmbaš, a vama ona šefuje. Ma, tako je. Prosto, gdje tako je. I kad se pribiraju? Mari mi ovdje, ne posim još da je govijem. Kad se pribiraju? Sve ovdje. Ma kakve mušice ovo vama ima? Ima te sitne mušice, opasne. Sitne, a? Ano. Nemoj da oni izvedaju. Kaži mi kad si bil mlad, gdje je begaj na ovamo? Gdje je bil mlad? Gdje je begaj na ovamo? Gledajte, Gorane, voli gore, daj ovog gošu, on da mi snima. Gledaj, ja, on bega, gledaj, bega. Pa bega, njega sam. Bega, a. Kad ste bili mat, koliko je bilo ovce u selo? Uuu, mnogo, mnogo, mnogo bilo. Kakvo je to mnogo? 500 bilo sigurno. Najmalo 500. Bilo je 500 buljuka po 100 ovce. Znači, to je bilo 500, aj moji malo više. A tvoji? Koliko su mali tvoji? Moj djede bio nam, on je imao stoko mala uvek. Gazda? Ba, on je bio gazda za kuću. A koliko ste vi mladinja bili? Bili smo mnogo, ne mogu izračunati. Pa čekaj, mnogo pasača, ti si našel devojče u Sinju glavu. To moralo tako. Što? A ti si iz Pirot. Iz Pirot? I sad su za vojda uzne za vojda. Da. Kaži mi, škola, djaci je bilo dosta. Super, ja tu super. Sad nema niko? Pa nema, evo mi, škola su. Ti, ceo život u vama? Tu. A? Tu sam ja. Imao li nešto da te boli? Ništa. Tu. Pa, bolim ovo malo što nema društvo. Sam, uveče? To me no boli. Pre je bilo prodavnica, škola. Prerede. Pa kvo se pilo ispred prodavnice? Pivo, rakija? Pa pijemo kvo ima, pa on pa kvo pijemo. Pa dobro. I prodavnica bila? Pa, a? Prodavnica. Uj, ba, zdravljuga bila tu jaka. Ja sam vozio mleko za Sinugravu, 500 kila mleko. Sinugravu bilo bastija. Čime si vozio? Konji. A sad ovaj konj zašto ti služi? Pa, gdje to biš da sam. Liga idem sa ovce pod jašim. U koji dođe neke pacije. A jašeš li ga ili upregneš? Pa i jašom i upregnem. Ja. Pa moram pravda upregnem to, što što ne. Gle, gošan, gošan, zajebavani, gošan i zajebavani. Pa dobro, ima pravo da zajebava, pomlad. Ima pravo. Da, mi stari ljudi smo za to. Pa, mare. Dobro, kad padne mrak, kakvo? Sneg kad padne? Pa, sneg kad padne, lego se spisi. I čutiš? Zimi rabota nema. Ma ima rabota zimi, isto i kao leti. Kakvo? Pa, stoku mora na rani, na pojiš da uspavaš, da je isto kao žena kad bebe uspava. Pa, dobro. Ima za stoku i non stop i leti zimi. Kamo ti naslednici da pomagaju? Pa, nemaju. Imaju će dođu. A? Pa kad umre, možeš.
Neće, da. Treba mi nastavnicu. Neće ti da mre skoro, rekao si tu po planinutu. Bemine, da bo... Kude ideš tu sve, tu li? Dolazim u Kolinu, Kolinu, da. Pa ti si gazda, što ne uzmeš nekog čobananja? Šta da ti mi? Čuva ovce neko? Ja sam pravi čobanin, ću vidim pa čobanin. Ja ne ga čuvam, gledam, neće čuva. Ovo će mi pravi zubi, a da li? Pa da. Pa on doktor, učim za doktora. Pa šta će mi čobanin, bre? Pa jesam, ja sam pravi... Kaži mi, dolaze li ovi tvoji da pomognu ili samo dodaju na pune torbe? Znam, ne, ni pune torbe, ni slabo dolaze. Ko će pune torbe, ni bolje gazda, ne. Eto ti. Dobro. Če se vidimo ponovo. Hvala. Doktori, ne ideš kod doktori. Ne. Išao li si nekad kod doktora? Slabo. Slabo. Evo sad. Evo ti ruka. Sad treba da, ovaj rekao, kmet naš, treba da dođu da mi vakcionišu. Da te vakcionišu. A korona? Plašiš li se od korona? No. Kod deče korona se ukače ovamo? No ja.